Ama Bog te ubio, nesvetujan, šta mi se šunjaš tu da? Nemaš pametnija posla? Nemam gazda, niko nije ošao već 5 dana. Za onog ko oće uvijek ima. Idi premaži alat, početi kanal, nešto radi. To se sve uradio, gazda. Hatice, gazda. Pa odakle? Pa kupio... Pa, to je 400 euro. Pa možete meni da date bar pola plate, septembarske, gazda, molim vas. Mikice, sine, kupio mi majin dečko iz Australije za rođendan, eto. Pa vama je rođeno u novembru. Ajde mrš tamo. Marš, ti nek znaš kad je meni rođendan. Odakle da ti platim? Odakle kad 5 dana niko nije ušao? Idi, deli flajere, ne znam, nešto, radi, zaradi sam. Evo, taki smo ti mi Srbi, samo se u tuđe gleda. Gde ste, braćo, seremska braćo, moja napačena, gde ste, opa! Čuvaj se, Stojana, i kadarove nosi. Šalim se, mali, šalim se. Suva šljiva, gazda. Opa! Bravo, bravo, ovo mi treba za pritisak. Za pritisak, za pritisak. Hvala ti, jel požigač? Ne, Mozambik, Afričko poluostrvo, razumeš? Dobro je, za donji pritisak. Ima kaće da peva gornjice. Razumeš? Ima kaće u pauzu na neko međumesno takmičenje. U Horova, tamo ću pevat par dana. Nije tu? Sjajno. Šta je? Šta planeš ti, a? Jesi gledao Trojanski pastav, a? Pa gledao sam trener. A, kad sam iskočio, kad sam napravio masakra, a? Mogu si ti tamo da budeš, razumeš? Mogu si budeš Ahil. Ja sam imao velike planove za tebe, Odisej. Ali nema veze. Nije to za tebe. Ti voliš da si siroti. Znaš šta kaže Titi Boj? Jako pametan čovjek, malo onako kao je Rafa, ali pametan čovjek. Kaže, sirotinja je u glavi. Sve u pravu. Ti voliš da si sirotinja, razumeš? Nije meni ovdje tako loše. Nije ti loše, a? Stvarno? Ajde. Idi po konjak. Kupi mi malo bro ostalo uz njih. Ajde, beži bre. Jel ga raniš ti uopšte, a? Propao skoro da mu platiš nekad nešto? No što, platim kad imam. Platiš kad imaš. O, dobar ti ovaj sab, a? A? Samo crklo, menjač automatski. Šte? To im je boljka, nema šta je. Veliki kvar. Ja za ruke neću uzem ništa. Ali opet, bez 300 evra, teško, ne može. Ti mene ozit izvacjeriš, šta? Kako sad može da se pokvariš? Šta pričaš? Pa propali zašto se nisu kvarili, ej. Pusti. Nisam zbog toga došao, razumeš? Imam posljedice za tebe. Ne prljaš ruke. Može. Nemoj snimaš, brate. Nije zbog mene, nego, mislim, znaš, čoveku bude neprijatno. Nedelja popodne, supa se jede, tu tašta, tu žena, a mora se pravi me ne zna. I oni tašta i žena, razumete? Kao niko, kao ko ovoj pojma nemam, A kaže zašto me odvali, 9,5 miliona pregleda samo na kanalu jednom, razumete? Ali dobro, ajde, ne znamo se, pa da se predstavim. Ja sam Stojan Savić, nagrađivani glumac, 2 zlatna pevca, Berlin, Jeremy Ron, nagrada za životno delo i što je bitno, režisor ako bi mogo da iskoristim, znači, announcement 1, otvaramo svoju produkciju, DDBS, Dirty Dreams by Savić, mnogo bitna stvar, sad ste u pretplati, $2 mjesec dana. Pa neće te jebu za male pare. Da. Mislim... Ne, dobro si rekao, da li još znate pošto, da li znaš, da u Švedskoj, da u Švedskoj, klincima od 5 godina počnu da uplaćuju penziju. Pa gde je Švedska, gde smo mi? Zašto? Razmišlja se unapred, ja moram da mislim, druže, unapred. Jel, kako ja ti objasnim, i Audiju pukne menjačka tad, ili tako? Dobro, kod jajeta ređe, on pređe. Pa sad ti ja trebam, a? Ti mi treba, bra. Prvi je projekat, shvataš, samo da izađem na zelene grane, sad mi treba svaka pomoć, ako bi mogao, stvarno... Stojan bi bio zahvalan vremenom. Znaš šta, ja sam srećno oženjen.
Kako sad to vezimo s tim, šta? Si rekao neće biti tu dva dana. Znači, treba mi samo radionica na evo, dva sata, dva i po sata, dolaze mi ljudi, to su profesionalci. Nema tu drugi dupl, koliko čotre? Jedan dupl što se uvati, uvati i odmah, samo radimo to, kasnije montaža. Ja sam mislio... Šta si mislio? Pa šta? Kao, pa mislim, ne ulazi mi niko, pet dana, slabo ide i ovo jedino ovo što kaća drži časove, i to slabo je. I onda rekao... Čekaj. Ne bi ti bilo glupo, mislim. Pa... Ha? A? To se prikazuje samo u Švedskoj i... Norveška, Bugarska, Finska. Pa dobro, ne bi, što? Ha? Bravo, druže! A? A? 500 evra snimajući dan, može? Može, nema šta nego može. Kad se vraća? Ko? Kaća, ne Mikica, pobogu, Kaća, šta si ti mislio? Pa mislio sam ja! Evo daj, nemoj. Pa nemoj, pa si ti ozbiljan? Što nisam? Pa nema mi se bavati, ajde, molim te. Evo, 50 evra, sat i po. Pređeš preko u kladionicu dok pogledaš, opkladiš se, mi gotovi. Razumeš, sat i po, profesionalci su tu, razumeš? Čekaj, ajde. Ne razumeš to, šta meni fali? Šta meni fali? Ne fali, ti si lep čovjek, da kažem ovako, jel da, klasično lep čovjek, ali ovdje je druga stvar, ovdje je više forma, više, nisi, traži kompletnog čovjeka, težak je, pogotovo ovaj da. Film, ovaj film prvi radim, baš ima 3x, baš je težak, mislim, baš je hardcore, ajde da te zovem drugi put. Evo tebi bude... ovo fino, nema, sad, pa ti lepo snimaj ko Slavko, ne ljutim se, šta se, doviđenja, vidimo se prije. Pa nema, brate, nije za tebe kad kažem da nije, možda glumiš? Ha? Ajde, nemoj posao mi kukaš, ajde! Ča, možda... Ajde, brate! A možda ipak... Ajde, možda! Majstere, gotovo ono... Čekaj, si, ne moram da radim, sutra ću. Treba mi flafer. Ajde. Ajde ti! Ajmo! Oba, ja bi te. Unsere Auspuff sind gestoppt. Ja, natürlich. Wunderbar. Komm, komm. Kakje ženske. Kakje ženske. Čekaj, Stojane,